Ne želimo da potpaljujemo još više političke ili fizičke sukobe između Srba i Albanaca, to je i najbolji način da zaštitimo sigurnost i bezbednost Srba koji žive na Kosovu, rekao je Vučić na pitanje o optužnici protiv Tačija. On je rekao da Beograd treba da nastavi proces dijaloga sa bilo kim koga albanska strana izabere za svog predstavnika. Mora da se nastavi, u protivnom, šta bi moglo da se desi? Šta bi bila perspektiva čitavog regiona, zapitao je Vučić. Na pitanje da li će se sastati sa Tačijem ako on bude uključen u razgovore, Vučić je rekao, to ne zavisi od mene, uvek mogu da kažem da neću da razgovaram sa nekim koji je optužen za ratne zločine, ali nisam ja taj, to će izabrati albanski lideri, to zavisi od njihovog naroda. Kada je reč o evropskim integracijama, Vučić je rekao da je njegov cilj da Srbija postane članica EU 2026. a da razgovore završi 2024. godine. To je moja nada, moje verovanje, poručio je predsjednik Srbije i posle razgovora sa liderima Evropske unije. Mislim da je suština odnosa upravo u ovom trenutku i u budućnosti će biti između Srbije i Evropske unije, odnosno kako da Srbija ubrza svoj put, ali i kako da Srbija dobije garanciju od Evropske unije da ukoliko ispuni ono što se od nje traži, pre svega po pitanju različitih reformi i naravno pre svega zbog naših građana, dakle, da može da dobije zeleno svetlo u Evropi. A evo smijem vama da kažem, možda iz toga nešto razumete, da verujem da na kraju mandata sledeće vlade, to jest ove vlade koju ćemo sada da formiramo, završimo pregovore o članstvu sa Evropskom unijom. To znači do kraja 2024. godine. Što znači da bi bilo realno da 2026. postanemo članica Evropske unije. To je moja nada, to je moje verovanje, a ja više od toga ne mogu da vam kažem. A vi znate da sam ja ili pragmatičan i realističan, ili pesimističan, optimističan, veoma retko. Neću da pričam detalje, ali zadovoljan sam kroz koje smo sve detalje prošli u razgovoru sa Der Leyen, uveren da sa optimizmom ulazimo u novu fazu odnosa Evropske unije i Srbije, naglasio je Vučić. Posle razgovora sa funkcionerima Evropske unije primetio da se u Briselu za sva ta pitanja stvara pozitivna klima.